Moje mešanje za YouTube. Može. Šta je ovo problem? Problem je što putujemo 24 časova 600 km zahvaljujući vodiču. A ko je kriv? Zoran Žitić. A nije možda tvoj šurak onaj jezer? Moguće. A vi? Ja sam ostala bez teksta, nemam reči, ostala znači, sam bez teksta. Bez komentara. Bez komentara, neću da komentarišem ništa, neće ja sam u šoku totalno. E, može prozor i brisati. Ne može. Ima neki dinar. Ima. Kako se zove?